Znači, manero radi, dodavanje gasa se gasi. Karamba! To je karburator za čišćenje. Znači, skinut ćemo karburator sa mopeda. Šiber će ostati na sajde ovako. Imamo dva zavrtnja na usisnoj grani. Imamo jedan zavrtnj koji drži sajmu salha. Nećemo do kraja odvijati, zato što može da se skine ovako. Šrafovi mogu tu da ostanu. Ovaj izolator bakelitni ima gumicu, karburator isto ima gumicu, to ćemo pri vraćanju da vidimo gde šta ide tako. Gorivo ćemo da zatvorimo ovim alatom i karburator je skinut.